Dobro jutro, drugari. Sinoć sam pročitao mnogo komentara kod mene na Facebooku. Neki tvrde da sam u pravu, neki tvrde da nisam u pravu. Po pitanju spomenika Stefanu Nemanji, pogledao sam mnogo video materijala, pogledao sam mnogo fotografija i ispada da fotografija koju sam ja objavio na Facebooku kod mene i ovdje na YouTube kanalu je fotomontaža. Tamo je tanka linija sa vrha, a na fotomontaži je predstavljena kao debela i stvarno izgleda kao krst. Znači, pogrešio sam. Izvinjavam se svima koje sam uvredio sa tom mojom greškom. Rekao sam davno još kad postave spomenik Stefanu Nemanji, reći ću gospodine Vučiću, hvala Bogu, radili ste nešto dobro za Srbiju. Juče sam ga napljuvao, međutim, danas već moram da se izvinim, pošto stvarno sam pogrešio. I kažem, gospodine Vučiću, svaka vam čast, uradili ste nešto dobro za Srbiju. Možda još nešto dobro je umeđu vremenu urađeno, sitno, međutim, ovo je prava stvar. Zato velika zahvalnost. Međutim, naravno, i dalje ja mislim, kao i ranije, da je Vučić izdajica, da je jedan lažov, što možemo svi da vidimo na svim tim njegovim gostovanjima na televiziji. To ništa ne menja, znači, moj odnos prema njemu. Međutim, ovo je stvarno urađeno dobro i ja sam se upecao na udicu kao šaranče. Znači, još jednom se izvinjavam svima koje je uvredio moj post, koji je uvredio moj video, jer stvarno tamo nema krsta, tamo je napravljena tanka linija okolo. No, ljudi su lepo napravili Photoshop, uradili za nas Indijance koji smo se upecali. Šta reći, dešava se, dešava se. Tako da, drugari, da, još jedno, ja sad idem u Moskvu, moram zbog posla. Umeđu vremenu, juče protesti nisu bili u Moskvi, oni su danas. Na mom Facebook kanalu, bit će na Facebook kanalu, na mojoj stranici na Facebooku, objavit ću trenutno dešavanje tamo, znači možete se ulogovati na YouTube kanal koji direktno prenosi sve šta se tamo dešava. Pričao bi još nešto, međutim, sad izlazim na glavni put i ovdje nema više pričanja po telefonu. Ako me vidi policija, nagrabusio sam kao žuti. Sve najbolje, vidimo se, još jednom svima izvinjenje za moju grešku.